da ti brani slobodu kretanja, a mi nemamo, mi smo 2 kilometra od parade. Gledaj ovo. Nego čekamo da će svi krenuti. Ja ne verujem. Pa što nema prolaz, bre, šta radimo, kakve veze ovo ima s paradom, bre, ej, ljudi, ste normalni, bre. Pa ovo nema veze s paradom, parada je 2 kilometra odavde, što maltretirate ovaj narod, bre. Ja neću da podržim vojsku Republike. Ovo je sramota. Ovdje se bio u ratu, kasnije veteran sa Košara, ja neću da... Ovo je stvarno sramota, ovo što radite sad, je. Gle ovaj, brate, ovaj se namunjuješ i suzava ćeš da pucaš, brate. I suzava ste spremili danas, brate. Bravo, bravo, bravo. Bravo, svaka čast. Svaka čast, brate. Treba da vas je sramota. Znači, danas branite Čaci paradu, a ne vojnu paradu. Čaci paradu, brate. Gledaj, brate, deca mala došla, brate, vi stavljate kordon, brate. Branite narod. Sram vas bilo sve do jednog, brate. Gledaj ti ovo, brate. Gospođo, to je Čaci parada, samo za podobne. Samo za podobne. Pa evo, ako je vojska naša, daman prilika da sklone ovu Vučićevu žandarmeriju, da stanu na stranu naroda. Evo, ima... Mogu ja da uzem. Evo, 12 godina sam bio u trupu, mogu ja da uzem. Zašto zakon nije isti i za Čaci? Ne mogu ja da uzem, i moj sin. Ne mogu, evo. Dobro, brate. Čak i normalna Srbija ne može da gleda paradu, samo plaća.